Azra Kusarkić nam dolazi iz Tuzle, ti moja ne bekute. Bosna moja, jel? Tako je. Ovde se nalaze drugari, drugarice, dobrodošli. Ćao, ćao, hvala, ćao. S obzirom da nije iz Finjske, iz Kameruna ili iz Paragvaja, reaguje. Ajmo i ostalo. Iz tima Ane Bekute, a sada Ahmed Karić iz Zenice, prvi put na ovoj sceni, ima 17 godina, ovde su mama, je tako, i prijatelji. Dobrodošli, prvi put Ahmed na sceni, oči jedne žene, dakle Predrag Živković Dozovac. Od kad smo se upoznali, lepo! Kad smo se upoznali, srećan sam srećanija. Lepo! Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu. Bilo je to premijerno izdanje ovog mladića iz Zenice, a sada ponovo Azra Kusarkić, pesma Tanji Savić, Tvrđava od ljubavi, druga pesma. Za sebe sam te čuvala, zbog tebe bih i ubila, golim rukama bi žar ohladila i pola sveta prepešačila. Sigurno
čuli smo Azru Husrkić u Tvrđavi od ljubavi, a sada ponovo Ahmed Karić, Darko Lazić, pesma Izaberi nekog da, da na mene liči, pardon. Da vidimo sad baladu kako će ovaj dečko da ponese. Valje je ono prvu tremu razbio što je imao u prvoj pesmi. Nije ovo noćas meni tuga došla slučajno, pa me guta kao pustinja. Premalo je srce moje za takvu ljubav, tako veliku koru si ja. Nisam bio jak, nisam bio pravi, sad je kasno da mi oprosti sve. Izaberi nekog da na mene liči, moje lice, moje oči neka prate te. Kad me jednom ne bude, ostaću u priči, jer on će biti tu, da se na mene podsjeti. Čuvaj ga, ne daj mu da ode, da ode kao ja. Izaberi nekog da na mene liči, moje lice, moje oči neka prate te. Kad me jednom ne bude, ostaću u priči, jer on će biti tu, kad se na mene podsjeti. Čuvaj ga, ne daj mu da ode, da ode kao ja. Četiri, pet, šest, evo ga, šest komada. Najviše glasova, nema mnogo, maksimum koji ste osvojili. Po šest glasova za oba kandidata, znači odlaze u nastavak takmičenja s tim što će momak Ahmed Karić, samo 17 godine iz Zenice, imati i to pravo da izabere svog mentora. Mi vam čestitamo oboma, naravno ovo je Azra Husrkić, još jednom da predstavimo ako neko možda nije upamtio, verujem da je malo takvih, 23 godine, Tuzla, Anina takmičarka. Sve ste odradili kako treba. Da. Dobro. Izolana, div. Ahmede, tu sam. Da. Šta si pevao, koju onu prvu pesmu? Oči jedne žene. Koji? Oči jedne žene. Oči. Oči bolan. On kao oči mentor, isto. Da. Dajte mi backstage, ajmo malo backstage da vidimo. Mislim, šest. Gde si, vojo? E, gde si, Maki? Gde si, kralju? Kakva si, lutko? Da. Ovde, pored tebe su prvo... Ovde, pored mene su pratnja, vi ste s Ahmedom, prijatelji majka, a ovo su Azreni drugari, mislim, drugarice i drugar. Da, sad ne znam ko ti treba. Dobro. Da. Svi su isti s maskama. Svi su isti, da. I ova, svi se prskamo. Ova devojka s crnom maskom, da nije... Alo ti, Čoro, stavi tu masku na nos. Čoro. Ko je Čoro? Ajde, na nos. Da. Mi ne znamo da li je Voja pozitivan ili negativan. Ne, ja sam pozitivan. Da, Vojo, ima i srca. Pa ne u oči, Vojo. Ne u oči, nikako samo. Ne u oči. Čekaj, Vojo. Kaži, oči. Pitaj ovu devojku sa crnom maskom, da nije ona možda slučajno šminkerka, pitaj. Pitate, Saša, ako ga nisi čula, da li si možda šminkerka? Jesam. I da pitam ja njih, Jelena lijepa. Ona je Evo, to će ti Jelena odmah odgovoriti. Da, dobro, videli smo malo backstage, to je to. Tamo sam teo majku nešto pitam, nema veze. Ovi su, nervozni su ovi u reportažnim kolima. Odmah, čim evo jede, ih, da, evo ih. A evo i ponovo, evo šta majka kaže? Ja ovdje čujemo majku. Ipak, majka. Sin majka. 17 godina, pevo je oči jedne žene, pa da čujemo. Dobroveče, pozdrav svima u studiju i gledalcima. Dobroveče. Trema malo, ništa drugo. Šta da kažem, trema. Šest glasova, majka. Pa šta hoćete više? Sedam. Hvala.
Hvala žiriju kako je glasao. Odlično, presretni smo. Dobro. Stvarno. Jelena, izvoli. Bravo. Ajde. Evo ja da pozdravim majku. Dobroveče, majko. Vidim da Ahmed ima oči na vas. A pretpostavljam i talenat. Ahmed, evo da počnemo od tebe. Izvini. Meni je ovo bilo fantastično. Pogotovo prva pesma. Oči jedne žene, baš onako... Ne, ali to je simpatično. Mi pričamo ovo čeče... Presimpatično. Jer znaš da kažeš če baš? Če. Kako? Če. Ali gledaj. Lepo uz Ahmeda, bravo, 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 bravo. Ne, da mu. Ali gledaj, Ahmede. A ima foru, ima foru. Ti, pošto ti i mentor meša č i č, uopšte nije problem nikakav. Bitno da je to beskrajno šarmantno. Vi u Bosni i Hercegovini vrlo često mešate č i č. Otkud mentor šta s mentorom? Pa i ovi iz Hrvatske isto mešaju. Nije, nego hoće da bude fancy. Čuj ovo. Čuj. Slušaj, čuj, Ahmede. Bio si fantastičan za 17 godina, razgalio si nas, ma fantastično. Bravo, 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 bravo. Hvala vam puno. Azra. Ti si toliko lepa i nestvarno si lepa. Hvala od srca. Da ja skoro nisam vidjela tako lepu devojku, takvu damu, tako obučenu, toliko stila, kosa, šminka, frizura, styling, uvek besprekorno, ponašanje, pevanje odlično, sem što je malo blago, Azra. Ti jesi dama, prava dama u svakom smislu te reči, ali na sceni mora malo da izađe više energije i malo više bezobrazluka, malo više srca da mi daš. Ima li srca u toj lepoj devojci? Mora da ima, je li tako? I tekako. Nemoj da budeš hladnog srca, pa da lomiš muškarcima srca, baš da nemaš emocije. Moraš da pokažeš malo više emocije. Jer kada to dodaš, imaš jedan malo starinski glas, da nek... vibrato ti je onako kao da si malo starija žena, ajde tako da kažem, što meni ne smeta, ali malo vuče sve unazad, što je tvoj fazon. Ja to ne zameram, ja samo zameram za manjak energije. Sve drugo, ja ne znam da li ne samo Bosna i Hercegovina, nego uopšte ovi prostori, da li su videli jednu ovakvu... Ja moram da kažem, Jelena, za ovu devojku nećeš se uobraziti, molim te. Ona je jedina trenutno takmičarka u ovoj sezoni oko koga nas menadžeri iz cele Evrope i Bosne i Srbije opsedaju, ali mi ne dozvoljavamo još da ona peva bilo gde na nastupima. I, tako je. A moram da kažem da je verovatno i za nekog drugog takmičara neko pita, a za nju pitaju njih 20. Mi prosto ne znamo više šta da radimo s njom. Moj savet je da ova devojka, ovakva dama, ne ide na prostačke, seljačke tezge, da ne ide, pa nego ne ide. Da se biraju mesta ne, za devojku. Ne, mi uopšte ni ne puštamo. Evo, samo to da znate. Pa samo je čuvajte i ne dajte niče da ide. Pa prvo sad je i korona i sve jasno, nema. Za 23 godine, za 4 će imati 27 i neće nije, niko pre. Ne, nego do kraja takmičenja je treba sačuvati kao biser. O tome tako Popović je govori. Ja. Tako je. Ne, neka nastavi Đorđ, pošto već krema. Htjela je Azra nešto pre toga da kaže. Azra, kaže. Pa kad smo se već dotakli, jeli, tih slavlja, proslava i kojekakvih mjesta, ja zaista i sa Grandom i prije Granda nego sam se prijavila, zaista sam uvijek birala gdje ću da se pojavim, bez obzira koliko ljudi, zaista neskromno je možda da kažem koliko me traže, ali sam uvijek nekako gledala da mi uvijek bude to nekako čist obraz, da ja znam gdje sam, šta radim, i moj put je zaista usmjeren, možda je trnovit, jako teško isploviti, jeli, na površinu, da izborim to svoje neko mjesto, ali ja se zaista trudim i hvala vama kao žiriju što me podržavate u tome, što sami glasovi iz kruga u krug govore o tome. Hvala vam još jednom od srca. Ja ću se sigurno boriti da budem što bolja, a hvala naravno i gospodinu Saši, mojoj mentorki Ani, koja zaista vjeruje u mene i koja mi je uvijek dostupna za bilo koje savjete i sve, tako da hvala vam još jednom od srca. Hvala tebi što si tako fina. I neverovatno kako svi žele taj starinski glas. Ja to ne znam više ni šta da radimo. Ali verovatno nešto u tom starinskom glasu, ja to tako kažem kako Jelena kaže, ima nešto što se svima dopada. Možda jeste, ali opet kažem,
žiri to ocjenjuje i nagradi svaki put, a naravno i publika je ta koja, koja jeli, podržava to što ja radim. Tako da mislim da su oni najbolji i naravno hvala ovoj publici koja me svaki put podrži ovdje. Dobro, da čujemo. George, ajde završi. Sve što ću reći za vas dvoje je samo iz najveće konstrukcije pozitivne i iz najboljih namjera prema vama dvoma. Tako je. Moj je utisak da treba da se poradi na vibratu koji te vuče unazad. U ovoj pesmi. Malo je lenj. Ja pričam o mom utisku. Baš zato što si biser. Baš zato što pevaš te sevdalinke i što si se ti sama po sebi sa svojom lepotom, genetikom opredelila za to. Kao da mi ideš unazad. Zbog vibrata, čini mi se, koji ima amplitudu koja je možda malo veća. Bosanac, ja samo kažem svoj utisak, ja ne znam. Mislim, da, dobro, evo, ajde čujemo Bosanca. Ajde, Bosanac, izvoli. Pa, završio, Đole. Jesam. Pa ja ću krenuti od drugog kandidata. To je Ahmet Karić. Da ti kažem, ti si talenat, ti si dobar. Ja sam glasao između ostalog i zbog Jasmina Strong, mog druga iz Zenice, jer on meni kaže, nemoj majke, ti vodi računa o nas, nama Zeničanima. Tako da, ali dobar si, dobar. Za tvoje godinice odličan, moglo je to biti malo bolje, ali za prolazak desetka. Hvala vam puno. Oči jedne žene i dobar večer. Jel taj se kaže dobro veče ili dobar veče? Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Što se tiče male Azve, onaj, znaš šta? Tere, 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 bosno moja. Ma, ko šećer, ona. Jesi upadala stalno na auf takt, ali nije bilo potrebe, ili imala si ona bosno. To je malo vuklo, ali to je toliko bezazleno, tako toliko je divno. Naravno da, da je to, drago mi je da je Đorđe čuo to. Ne, nego ja sad, ja se, ljudi, i ja se edukujem kad ovakve stvari sebi dozvolim da kažem. Ja kažem samo mom uhu šta je smetalo, da li je to prevelika priča, da li to... Nije. Pa zato pitam. Malo vidi, će... vidi, kad jedan ovakav narodnjak smeta tvom uhu, to znači da si... Da je on odličan. To znači da si vrhunska, veruj mi. Znaš, to znači da ovim koji vole narodnu muziku, ovima, ne da ne smetaš, nego te stvarno podržavaju, vole i njima to prija, kao što prija meni, recimo, i kao što prija Ani, ne znam, evo, Mili pao nesest, mislim... Dobro, to njemu nije teško, to nije njemu teško. On je pola Bosanac, čim je krenula Bosna moja, vidi, on je odmah uzo, kako, kako, Mili? Tako je. Pokaži da ti to zviždiš u emisiji. Tako je, brate. Tvoja pristojnost, tvoja ljepota, tvoja želja i razmišljanje o tvojoj budućoj karijeri je stvarno za svako, za svaku pohvalu. I čestitam ti. Bravo. Hvala vam. Hvala vam. Snežana. Ahmede, bio si sasvim korektan, muzikalan si, talentovan si, simpatičan si, samo napred. Nek ti je sa srećom. To je sve, moglo je ovo sve mnogo bolje, ali obzirom da si prvi put, imaš ti neku pozitivnu energiju, neku karizmu koju šalješ i svima nama si simpatičan, evo video si i reakciju publike, tako da nema za tebe zime. Što se tiče Azre. Dobro večer. Zdravo, lepa damo, preslatka devojko. Osim tog lenjog vibrata koji ćeš ti disanjem i stomakom ispraviti vremenom, ništa nema da ti se kaže. Ja bi se samo nadovezala na ovo što je Jelena rekla, da ne pevaš prostačke na prostačkim mestima. Postoje, prostačka mesta ne postoje. Ljudi su ti koji mesto učine kulturnim ili prostačkim. Ti sa tom damom u sebi, ni najgorem prostaku nećeš dozvoliti da prema tebi bude prost. Zato pevaj gde te pozovu, jer tamo gde te zovu vole da te vide i da te čuju, a to je i tvoj zadatak kao pevačice. Neka ti Bog da sve najbolje u životu. Bravo, Snežana. Marija? To je pravi savjet. Pa sve je rečeno, sve je rečeno. Stvarno si večeras bila dobra. Dobra i iz kruga u krug si dobra. Ja od dobrih pevača uvek očekujem još više, još bolje da se vidi napredak. To je ono što mene zaista negde raduje kada vidim. I naravno želim svu sreću nadalje i tebi i Ani. I bravo, sve što radite do sada je super.
Hvala. Ali meni je iznenađenje ovaj drugi kandidat. On je tako došao neki klinja, 17 godina. Ja sam sad pomislila, nemam ovaj pojma, daj panik, prekidaj ovo, nemoj da peva. Toliko vedar, toliko kao da je ušla neka lepa svetlost, neke lepe boje, tačno, nešto. Tako je. Potpuno neverovatno. I sijao si, nešto se desilo tu. Evo ti glas, super si bio. A to je jedino bitno. Da li si ti bolje pevao ili loši, ali... A nisi ni loš pevač, pevao si dobro. Ne, ali je reakcija publike, neverovatno, je na tebe reagovala, to si čuo. Publika ne može da se prevari nikada. Tako je. Da, nikada. Baš. I to je ono što ne može da se nauči. Sa tim se čovek rađa i ti to imaš. Dobro. Sad će doktorka naša da završi, izvoli. Ja ću možda malo Azra da pokvarim žurku večeras. Ko bi pokvario, kad ja ne bi pokvarila. Da si preslatka, prelepa, da si prava dama, da zaista pleniš, to je sve istina. I da mnogo lepo pevaš, i to je istina. Da te ljudi vole i traže, i to je istina. Ali ja moram da kažem, uvek sam bila iskrena i sad ću reći moje mišljenje, skromno. Možda će se neko još sa mnom složiti, možda neće. Već treći krug za redom, ako se ne varam, ili drugi sigurno, možda ajde da ne budem baš treći, ti govorimo da ti fali ta energija, ja sam tebe sticam okolnosti danas čula na probi i ti si bolje pevala na probi. Ali u emisiji ti ne daš sebe koliko ja mislim da ti možeš da pokažeš i koliko ti u stvari možda znaš i vrediš. Čim tebe ljudi traže, a i dalje takmičenje traje, to nije uzalud. Ali ti iz kruga u krug ne daješ svoj maksimum. To je moje mišljenje. Ti večeras nisi imala dovoljno energije jer ti je po mom mišljenju niska bila i intonacija. Pa je onda to izvučao nekako kroz nos. Šta je bila niska intonacija? Pa kakva niska intonacija, ajde. To je moje mišljenje, okej. Okay. Imam pravo na to. Mislim da bi sa, kad bi podigla pola tona gore, da bi dobila na toj nekoj energiji, na toj bio nekoj... bio sam na probi kad je radila Ana. Dali smo joj pola tona, Ana je dala pola tona. Više to nije to. Okay. Više. Možda nije možda bila raspevana. Nije... Da, bila je raspevana. Bila je raspevana. Meni se učinilo... Složio bi se sa Viki. Meni se učinilo da pola tona gore bi još više onako zaoblilo, jer ona ima punu boju glasa. A šta bi uradila sa vibratom, Viki, onda? Šta tu misliš? Da li pa mislim da bi taj vibrato na pola tona gore bio Snežana još brži. Ne bi bio toliko usporen. Bio bi još umorniji. Bio bi još umorniji. Da. 100%. Ok, ali svi nekako, dok si pevala, pogledali smo se ovako i složili da ti fali ta neka energija, fali ti to nešto što ti još možeš, ali ne pružaš. Ima vremena. Imam. Ok, onda veruju to da ima vremena i čekaj da prođe takmičenje, pa ćeš poslije takmičenja naći vremena da pokažeš taj svoj maksimum, verovatno, ako ima vremena. E, ali okay. Ja sad šalim na stranu, stvarno ima vežbe za vibrato. Da, ima vežbe, ne šalim se. To je stomak, to je samo vazduh. Samo da ga malo ubrzaš. Samo molim te, daj sebe da ti od miline dam ovaj glas, da svi poskačemo ovdje dok ti pevaš. To je ono što ti pričam. Dobre. I zapali ste za taj vibrato. Ti. Nije samo za vibrato. To tako. Ma nije samo za vibrato, bre, nije dala celu sebe. Evo, može bolje. Evo, publika neka kaže svoje pa će čuti. Može bolje. Može, vidim, osjećam, znam, čujem. Aj, bre, Viki, ljubomorna se na nju, vidiš što je. Ne. Ja sam dala glas i uvek bi dala glas za razliku od vas koji niste mom čokiju dali prolaz. Ma, prema, Što je šteta što je Čoki ispao, a vama neki je sa srećom. Hvala od srca. Violeta, nisi joj pokvarila večer. Nisam ni želela napreti Vana. I lepo diskutovala večeras, istina, u pravu si i treba još energičnije to sve. I probat ćemo, naravno, i slabo se viđamo zbog ovih uslova u kojima smo. Vidimo se dan pred... ali komuniciramo stalno porukama i snimcima i tako dalje. Ja, da ne ispadne da ne želim da ti čestitam, evo, čestitam ti, stvarno si bila divna, može to još bolje i ne trčim ovo napred da ti se, da se pozdravljamo i ljubimo i rukujemo, jer smo to uradile sinoć i zagrlja i sve to. Bila si divna, naravno, radit ćemo na tome da to bude još blistavije i bolje. Naravno da ćemo raditi. Da, ne, samo da se obratim mom kandidatu Ahmede. Takva lakoća, takav krupan glas, takva bira mentor. Panik. Divota, bravo majstor. Bravo. Ahmed treba da bira mentora, da ne zaboravimo taj moment. Dakle,
Prvo da se žiri izjasni ko želi da radi sa ovim momkom iz Zenice koji ima 17 godina, da vidimo gde svetle, a gde ne svetle lampice. Ne, dobro, ni da, Mileta. Da, da, da. Znači, Jelena, Marija, da. Jelena, Ana, malo, da. Ana, malo, evo da. Me na snimanju. Da, da, da. Znači, Mili, da, četvoro, koga ćeš? Znači, da. Tiho, znači imaš znači, ovako. Znači, oči jedne žene. Jelena, Marija, Ana, Mili, sad. Hvala svima prije svega, ali ipak, Mili. Bravo, bravo. Bravo. Pa sjajno. Odličan završetak. Hvala mnogo. Jedva čekamo da vas čujemo u narednom krugu. Jelena, ništa nisi rekla o stylingu Milija. Mili, stani tu. Čekaj bre, nemoj da ideš. Pogledaj, ovo je sad nešto sasvim drugačije. Ja moram da iskomentarišem, Mili. Ja, mogu ja da idem? Nemoj, ostani tu da te gledam. Ne, moraš. Stani pored Sanje, molim te. E, tako je najbolje. E, to već ovdje može. Ovdje su, kažu, najbolja svetla. Kako god ja bušila Milija iz emisije u emisiju, ja moram da kažem da Milija ima svoj specifičan stil, jako puno ukusa i da je fantastično građen. Utreniram dečko. Što si rekao, bolje da te ne hvališ. Dečko, nisi da trenir. Ja moram da kažem, mene Jelena iz emisije u emisiju sve više i više hvali. Da, da. Ja bi otišao do crkve. Ne, ja mora da radim nešto pogrešno. Ne. Samo nastavi sa teretanom, dečko, i sve će biti. To ti ne sluti na dobro. To je to. Sjajan završetak. Ajmo dalje. Kuglice i pesma. Hvala mnogo.